Ovaj majstor be, ova dva igrača ušpići im dobri igrač. Taj zna da šutirava. Samo će zapne jako, možda promaši. Može desi, ali ne veruje. Ajde, promašaj. Evo ga. Odbrani ovaj ili pet? Odbrani. Bravo. Lebac je. Ovo je neverovatno. Ne, to da menja mnogo baju. Ne može be ovako da igraju be to. A tako igraju i na prijateljske. Ovo dve utakmice isto igraju. 3 igraju i onu što smo dobili su igrali isto tako. Ako smo je dobili. Menjajte budalu, nema drugo. Može ovako da se igra be batu. Iskupi se zmija. Iskupi se oni ovamo u brzi brod za onu intervenciju kad ulete da ne beš uleteo i tad je god mogao da primi. Čekaj, šta sad bi? Svira klesa. Ma Šmeker ne zna da ovaj. Ajde bre, kakve greške prave be. Strašne greške be.